mislim, šta da ti pričam? Prešla sam preko toga i što je nezaposlen i što spava kod mene, jede kod keve i što ima to grozno dlakavo kuće, ali, brate mili, ako nećeš da operišeš tu devijaciju nosa, onda ne možemo da budemo zajedno kraj. Mislim, znaš koliko je bio bolestan? Stalno bolestan, pa zadak iz usta, mislim. Apotekarka, pa što se lijepo nisi zabavljala sa kumom od mog dečka? S kojim? S onima torcem? Prvo nije mator, nego čovjek u godinama, a drugo ljubavne broj godina. Da, aj, samo nemamo svi želudac kao ti. Što imamo odličan želudac? To svi dobro znaju. Komšinice, gde idemo samo? Dobar dan. Komšije? Dobar dan, dobar dan. Alergičar. Samo sekund. Pa gde ste, komšije? Evo da, tu sam, radim. Nego, gde idemo? A gde ćemo večeras? Nadu. Nadu, Nadu. Nadu? Mhm. Ali, ako mi stekne, gde ćemo večeras? Maco, ostavi čoveka na miru. Komšija, mislim, možete da imate problem ovaj. Što problem? Kakav problem? Ma kakav problem, lupa glupost. A futbaler? Ne, molim te se seti šta je bilo sa futbalerom. Futbaler i dalje igra futbal i to je okej. Koji futbaler? Da li stoni futbal igra? Komšija, stvarno bismo mogli negde večeras. Violinista? Evo, komšija, pitajte šta je bilo sa violinistom. Mislim, sa njegovim prstićima. Prvo, nije bio violinista, nego je bio gitarista. A drugo, nije mu dirao prste na rukama, nego na nogama. Na nogama? Aha, uradio je mu pedikir. Ali trajni. A Srdan? Nije Srdan, nego Srđan. Šta je bilo sa Srđanom? Nestao je. Otišao je na lepše mesto. Koje je to lepše mesto? Nemoj ti meni ništa da se brineš. Pa nismo stigli. Moram sad čas samo do trafike. Pazi! Duševna žena, na familiju sam posebno osetljiva i tako ti ja malu dovedem iz te zabiti, misleći da ona tamo završila neki frizerski kurs, razumeš? Kad ona kaže, radila sam u salonu, šta si radila? Čistila to, higijeničarka bili. Sad, higijena nam je za 10 i ona je stvarno tu 10-ka, a za frizeraj veze blage nema, nula. I sad sve idemo iz početka, razumeš? Danas nam je dan za farbanje, ja njoj sve lepo pripremim boje, ona samo treba da umuti i da to namala. Jel ima lako ruku, kako? Ima, ima. Ništa, idem ja da te telefoniram drugarici, kaže nešto da je hitno, pa ću da se vratim da se perem. Kad polažeš? Sutra. A statistika kaže da je najgora prolaznost četvrtkom. Još mi je najteži predmet kod najstrožeg profesora, da ne spominjem da je za uslov. Čekaj, ti se sada farbaš samo zbog ispita? Pa da. Njegova prva žena je bila crvenokosa. Ostavila ga je sa njegovim studentom, otišla na Kubu. Onda ovaj moj profesor došao na Kubu da bi je vratio i tu je zatekne sa nekim drugim tipom, Jesusom nekim. I od tad prolaze samo plavuše, crvenokose padaju ko kruške. Pš, kakav argikol. Šta? A, latinski nismo polagali. Znaš šta, Dušo, mora čovek da se abdicira. Ja tamo kad sam bila na selu, nažalost, nismo imali kablovsku, imali smo samo dva kanala. Ali ja kad sam se vratila ovde u Beograd, ja svaki dan gledam ove pametne emisije. Mora čovek da razvija pamet. A znaš šta me jedino brinu ove dve plavuše koje nisu prošle? Dušo, ova prva je imala mononukleozu, a ova druga... Bolje da ne pričam o tome. Pa dobro, ti si se... spremila si se baš za taj ispit? Nije ovo ništa šta sam ja radila. Profesora botanike sam 2 meseca uhodila, ne bih li mu otkrila slabu tačku. Možda zamisliš, taj čovek 3 puta dnevno ide u botaničku baštu. Te se ja sve nisam zavlačila, valjala po blatu, 4 endemske vrste sam pronašla. I na kraju otkrijem da mu je strast hrast. Moje. Kad ti završavaš ovaj ispitni rok, trebaš mi nešto po terenu. Sutra još ovo da položim i tvoje sam. Znaš šta kaže drugarica, šta je bilo hitno? Kaže, viđem ti kilavka ovog mog bivšeg, već danima sa istom ženskom. I živa nisam, hoću da umrem na mestu, da saznam na šta liči karakondžula što se za ono uhvatila. Majke mi mile. Tako da, znaš, od kad završiš ispitni rok, samo po terenu slikaš i pričaš. Da ćemo ovo da
Vidi. Jel baš, baš plava, a? Pa baš, baš nešto nisam zadovoljna nijansom. Ja bi ovo ponovo da prefarbam dušu, ako nemaš ništa protiv. Samo sekund jedan. Dođi vamo. Jesam ti ostavila kutiju na kojoj piše blonde da to zamutiš i prefarbaš? Ja sam malo htela da budem kreativna, pa sam ubacila under blonde. Sačekaj me tamo iza da dobiješ kreativno 10 četkom po turu. Samo molim te, neka bude ona mala za šiš. Ma, otišao čovjek do trafike. Vidi ovaj pobeš. Jel vidiš zašto nemaš dečka?